Hej, dragi moji ljudi, kako ste? Ja danas slavim 500.000 pregleda na svom kanalu. Ljudi moji, nisam ni sanjao da to tako ide. Do kraja godine 1.000.000 pregleda. U nekom trenutku pre mjesec dana mi se javio broj 1500 pratioca, blizu je, tako da zapratite kanal ako već niste. Zašto mi se javilo 1.500? Treba da znate kako se koristi YouTube. On se koristi na dva načina. Jedan način je da budete influencer. Ja to nisam. Pretpostavljam da ću kad budem ukačio 1.500 pratioca da desit će se taj nagli rast, s obzirom da ovo što ja pričam na kanalu znači mnogim ljudima, pomaže mnogim ljudima i onda je sasvim logično da se izvrši neki veći uticaj da ovaj sadržaj dopre do sve većeg broja ljudi i onda bi to bilo opravdano da to bude, znači ne u klasičnom smislu YouTube influencer, ali jednostavno poruka se širi, obuhvata sve veći broj ljudi, a za sada ja koristim YouTube za svoj biznis koji postavljam na noge, autentični biznis, što je i tema ovog videa sada i svako ko je počeo da radi sa mnom zna o čemu se ovde radi. Za one koji još uvijek nisu, približit ću vam šta je to autentični biznis i zašto je potreban, naročito za božanske ljude, za blizanačke plamenove, ali i za sve ljude koji žele da budu slobodni. Vidite, dragi moji, svi chaseri sa kojima radim, inače, a i ja sam bio chaser, svi su, tako reći, neostvareni, ne postoji ta finansijska sigurnost, a razlog je prost, verujte mi, evo, ovako, mi smo svi u duhovnom, ja dolazim iz duhovnog, od ozgo znači. I ja sam nekako čitavog života bio zbunjen na ovoj zemlji, na ovoj planeti. Nisam znao da se snađem u materijalnom, a duhovno mi je bilo sasvim familijarno. Mada moram ovde da naglasim da sve ono što mi inače smatramo duhovnim, na primjer, ne znam, odlazak u pećinu, odlazak u manastir, šibanje tela i sve ostalo, to vam je u stvari traženje duhovnosti. A ono što sam ja definisao kao pravo duhovnost, to je kad čovjek živi sebe, velikim slovima sebe. Znači, suštinskog sebe, kada kreneš da živiš, to je prava duhovnost. A to podrazumeva da živiš svoju celovitost, celovitog sebe. I sad ako sam ja recimo duhovan, nemam pojma o zemaljskim stvarima, znači nisam uzemljen. To znači da ja moram da spoznam to materijalno. Kad neko ko je duhovan kaže materijalno nije bitno, kao prijatelju probudi se, da nema materijalnog ne bi imao ni telo, ne bi ni postojao. Ne bi te bilo. Da nije telo važno, Bog ne bi ni stvarao telo, ne bi stvarao zemlju, ne bi stvarao sunce, ništa materijalno ne bi stvorio. A u stvari je ova dimenzija, materijalna dimenzija, dimenzija tela je ključ u stvari cele ove priče, ključ duhovnog, jer sve se u stvari odigrava ovde, ali s obzirom da mi nemamo pravu sliku o tome šta je šta, dok se ne desi buđenje i posle spoznaja, mi imamo razne pretpostavke, razne nagađanja, traženja i onda dođemo do nekog zaključka, to jest ego dođe do nekog zaključka i onda mislimo da je to to. A suština priče da duhovno treba spustiti u materiju, živeti to, znači ne živeti nekim lažnim životom, skrivati to što suštinski jesi, a neko ko ima uspeha u materijalnom, to mu je dato, on treba da spozna duhovno, da to materijalno njegovo ima smisla i neki viši moment, viši cilj, a ne samo da trčkara tu za materijalnim i da stiče, a da bude nesrećan. Recimo u kontaktu sa bogatim ljudima nikad nisam voleo tu njihovu nekako zatvorenu energiju, dok kod duhovnog čoveka to odmah se napajaš raznim energijama, ljubavlju, on je potpuno otvoren, sve dok nisam shvatio da postoji razlog za to. Materijalno se uglavnom stiče teškom mukom. Tu mora mnogo da se uloži da bi se to steklo. Čak i ako neko ima šlifa, da kažemo, za to, ne ide to baš tek tako,
dok se duhovno daje, materijalno mora da se stvori, a duhovno je već tu, mora da se spozna. Materijalno treba da se održava i uvećava, da ne bi propalo, a sve duhovno je neograničeno, izobilje. Međutim, onaj ko to razdvaja, materijalno duhovnog, živi u dualitetu, a ovde pričamo o tome da trebamo da se integrišemo u jedno. Znači, potrebna je spoznaje jednog i drugog i balans toga. I pošto sam ja neko koji je uvideo da ne može da se živi autentičan život, da čovjek bude slobodan, da priča o nekakvoj ljubavi, da teži ljubavi, da priča o reuniji, da teži reuniji, bez momenta gde stoji na svojim nogama, gde živi svoju suštinu, onda sam stvarno morao da sve to osvestim i spoznam i došao do zaključka da je sve obrnuto od onoga što mi inače mislimo kad smo na tim donjim dimenzijama. Kada krećemo iz treće dimenzije u četvrtu prema petoj, u petoj se ogledalo okreće, znači ranije smo hteli da imamo, pa smo radili da imamo. Nije nas zanimalo ko smo u celoj toj priči, odnosno mislili smo da je to smo mi, znači taj ego. Sad ovde se na prvom mestu postavlja moment identiteta, ko si, biti. Znači kad kreneš iz tog oslobođenog božanskog identiteta gde ti osvešćuješ svoju vrednost, ti shvataš da ti je Bog dao vrednost, da ti nisi neko biće koje je tu bačeno da bude rob na ovoj planeti ili da služi, nego si stvoren sa određenom vrednošću, ali koju nisi osvestio, ne poznaješ je. Međutim, u momentu kad ti to shvatiš, ti postaješ jedan identitet koji jeste, znači biti. I kad ti iz te vrednosti kreneš da radiš, onda imaš. I sve to u vinklu, što se kaže. Znači, ako nisi u svom centru i ti radiš nešto, ti to i dobijaš. Ti nikad nisi zadovoljan i to nije to. Kad si u svom centru, kad deluješ iz svog bića i svoje suštine i svoje autentičnosti, radiš, znači preduzimaš akciju, ali iz tog svog dela, to je ono što te ispunjava, to je ono što suštinski želiš i onda u tom trenutku počinješ da shvataš da to je izobilje koje ti nosiš u sebi, kao duša, kao duh, kao večnost, kao Bog. Želiš to da spustiš u treću dimenziju, da to bude jedno, znači da to izobilje bude u ovoj dimenziji. A ovde se sada koriste razni simboli za to izobilje. To je novac, zlato, dijamanti i sve ostale vrednosti i onda osvešćuješ kroz svoju vrednost da tebi sve to dolazi zbog onoga što ti jesi, a ne zbog onoga što ti radiš. I to je moment kada to klikne. Shvataš da tvoja duša, tvoj um, tvoje srce, tvoje ideje, tvoje zamisli, tvoja kreacija, da sve to ima vrednost koja strahovito pomaže drugim ljudima, a ti možeš od toga da budeš još kreativniji, zato što sada obezbeđuješ jednu egzistenciju kojoj se raduješ, koja nije više mučna. Sad kako se stiže na taj nivo? Na taj nivo se samo stiže skokom vere, nikako linearno, znači ne možeš linearno da stigneš tamo kroz vreme, nego moraš u jednom trenutku da doneseš odluku da skočiš. Ali taj skok vere je zastrašujući i tu nastupa taj otpor koji većinu ljudi drži ispod svog nivoa. To je strahovit strah. Stiče se taj pogrešan utisak da ti treba da osvojiš, ne znam, ceo svet, da budeš izuzetan, da budeš bolji od Đokovića. A u stvari trebaš samo da osvojiš svoj svet, da ispuniš svoje kapacitete, da se ostvariš u onome što ti jesi, svoje talente da koristiš. Ne treba da se takmičiš da budeš bolji, ne znam od koga, samo od sebe samog da budeš iz dana u dan bolji, da podižeš priču. I onda u suštini ti nemaš otpor prema nečemu, na primjer otpor prema novcu, nego ti imaš otpor prema sebi da imaš novac. Znači sve dok ne osvestiš da si ti početak i kraj, da si ti kreator svoje realnosti. Kada pričamo o kreaciji, tu mislim na podsvest i nesvesno koje moraju da se očiste. Naučnici kažu da koristimo samo 5% svesnoga, a sve ostalo je podsvest, 95%. I znači moraš da shvatiš da se ti u stvari sve vreme rveš, boriš sa svojim podsvešću
koja u stvari diktira tvoj život i diktira tvojim nervnim sistemom koji te drži sve vreme u ropstvu. I sad, pošto smo mi pozvani da idemo gore, moramo da idemo, da osvešćujemo stvari, da idemo uprkos strahu, uprkos blokadama, uprkos preprekama. Jer što bi se bavili time, na primjer, što bi se ja bavio ovim, mogu lepo da tavorim u životu i da me baš briga i tako da ništa, znači. ali pošto smo aktivirani, pozvani, nemamo izbora nego da idemo na gore. I ja sad prolazim sve to, znači gledate me u real time, ono što se kaže, da ja sve to isprobavam i ja vam kažem kako je sad na tim višim nivoima na kojima se ja kačim. Vi sad možete to da odbacujete iz straha ili jednostavno da prihvatate da je to nešto što i vas čeka kad tad, ako želite da se podignete. Znači, nema nazad, nema stajanja, nemate izbora, znači morate da idete na gore, to jest na dole, znači da upoznajete i zemlju i duh, sve mora da se skocka, jer je Božja volja zapisana u tvojoj duši i ti moraš to da ispuniš. Ali jedno je sigurno, jeste teško i nemoguće dok misliš, ali kad kreneš u akciju, sve postaje mnogo lakše. Tako da moraš da se naučiš da donosiš odluku i da staneš iza te odluke, šta god da se dešava i da kreneš. Jer bez skoka vere nema napretka. Tu se samo vrtiš u krug, presipaš i šupljegu praznu, misliš da nešto radiš, u stvari ti si na pogrešnom koloseku sve vreme. A tako zgrčen ne možeš ništa da primiš u sebe. Iako Bog sve vreme želi da ti to da, to obilje i znanje i sve živo želi da ti da, ali ti si potpuno zgrčen. Znači, suština priče je da ti već jesi, a ja sam tu da ti to oslobodim sada, znači ja sam sada tu. Znači, strah od izloženosti, stidljivost, nesigurnost, nedostatak samopouzdanja, neverovanje u sebe, zatvorenost. U stvari, sve to strah od uspeha, suštinski. U isto vreme želiš da uspeš, maštaš o tome, želiš da budeš autentičan na svojim nogama, uspešan, da budeš sa svojim twin flameom. U isto vreme sabotiraš, blokiraš sebe. Sve to radi tvoja podsvest i tvoje nesvesno koje moraju da se očiste i ta neodlučnost da kreneš u herojsko putovanje gde ćeš da jednostavno ostvaruješ, realno vremeno ostvaruješ sebe i sve ono što nosiš u duši. Jer, na primjer, ljudi koji su ovde već mesecima, ja ne znam da li ima godinu dana kad sam ja krenuo da objavljam sve ovo, a već 500.000 pregleda idemo. I koji su u nekom momentu bili na ivici da krenu, pojavljuju se sada sa željom da krenu u potpuno istom stanju. Znači, ništa se nije desilo. Zato što i ne može da se desi. Znači, ne može samo od sebe ništa da se desi. Jedino što može da se desi je ta tačka sloma, gde ti u stvari dotakneš dno i onda u stvari shvataš da nema više gde, samo možeš da ideš na gore. Tako da, u neku ruku, ta tačka sloma, dok ne nastupi, ti u stvari sve vreme imaš prostora da se tako, da uzimaš zdravo za gotovo, kao možeš ti, to sve okej. Kao posljedicu toga to je gubljenje vremena, gubiš energiju, gubiš novac, gubiš živce, zato što ne dobiješ rezultat. A ovo je rezultat koji dobijaš kad kreneš da radiš, na primjer sa mnom. Poslušaj, nisi slučajno došao u moj život, malo je falilo da odustanem. Tvoja energija zarazna, otključavajuća i jednostavna i praktična vodi ovo dok ne povratim i učvrstim ono što ne mora da bude mučno, polako i sa neizvesnim ishodom. Ne radi se samo o razumevanju, radi se o ispunjenju. A moj odgovor je bio: ovo je baš jak komentar, hvala ti od srca, a ishod je sasvim izvestan, krenulo si ka ispunjenju. Znači, kad prestaneš da povlađuješ svom egu, tom starom ja, kojeg želiš suštinski da se otarasiš, onda krećeš u novu energiju, u akciju, u novo ja, koje te vodi u život koji želiš. Jer ko su suštinski božanski muškarac i božanska žena? Šta mislite? Božanski muškarac i žena je osoba koja je izgradila oslonac u sebi. Znači, ti više nisi neko ko zavisi od svog twin flame-a, od
roditelja, od raznih poslića kojima se baviš, već si neko ko je pronašao oslonac u sebi, stao je iza toga što jeste i ostvaruješ to. Jer vidi ovako, ako želiš da živiš pravu ljubav, ti moraš da budeš ostvaren. Znači, na neki način miraz za reuniju je tvoja ostvarena duša. Razumeš? Znači, svako od nas bi trebalo da bude ostvaren u 3 glavna ta polja. To su zdravlje, posao i ljubav. Sad, ovo je vrlo važno. Sve dok smo u egu, mi pokušavamo to sami da uradimo. I to su ti niži nivoji. Međutim, kad se integrišemo, kad sredimo sve to, znači čišćenje, klinknu stvari, skapiramo, podižemo se, mi tek tada počinjemo da se otvaramo. I onda više se ne radi samo o nama, nismo više bitni su drugi ljudi i tu više ne možeš, ako hoćeš da stvarno porasteš i da stvarno osvojiš svoj svet, i ako sad ti veruješ da si predodređen za nešto veliko, ti više ne možeš da ostaneš sam, anoniman. Ti moraš sada da se povezuješ sa ljudima sa kojima možeš da ostvariš sve to. I zato je potrebno imati neku bazu u ovoj realnosti, a to je autentični biznis, to si ti. To je ekstenzija tebe. I s obzirom da si sada već dovoljno zreo da shvataš da ono što ti želiš da ostvariš, da se to ne dešava samo od sebe, nego da uvek ti moraš da napraviš prvi korak da bi Bog reagovao odozgo, i to je tako kreacija. Ti u stvari shvataš da sada moraš da podigneš priču na viši nivo. Da ako si pre toga, recimo prvi nivo, ulagao od nekog posla koji si imao, pa si ulagao u ovaj svoj biznis. To je neki redosled kako se to inače dešava. Znači, ulažeš svoj novac da bi podizao svoju priču u koju veruješ. Ti još uvijek nemaš znanje, ali veruješ da to sve moguće i vođen si, brate. Bog je onaj koji je vlasnik onoga što ti želiš da izgradiš na tom nivou. Znači, ti si tu kao menadžer, to je tako kreacija, ali on je vlasnik, sve je njegovo. I zato je moguće graditi nemoguće, zato što je sada on također tu. Na prvom nivou ti ulažeš u svoj biznis, na drugom nivou kada želiš da prestaneš da daješ svoju energiju, svoje vreme tamo nekome i ti želiš da uložiš vreme, energiju i novac u ovo što ti podižeš, veruješ u to ide, vidiš da ide, održavaš ga. Sad se postavlja problem novca. Odakle ti novac ako si prestao da radiš, a imaš sada vreme i energiju? Pa novac moraš da nađeš na drugom nivou, u krugu familije. Znači, stan, kuću, odričeš se svog dela, proda se neka njiva, šta god. Znači, samo da dođe neki novac koji ćeš ti da ulažeš u podizanju svog sna. Pogrešno je sada misliti da zato što nemaš zaradu, znači ti si na neki način sve vreme u minusu, da biznis ne ide dobro, da to nije dobro. Trebaš da shvatiš da ti ide odlično, zato što ti podižeš biznis. Znači ti još uvijek nisi došao do tačke kad možeš da zarađuješ. Ti sve vreme održavaš biznis, rasteš, gradiš najpre temelj, to sve košta. Ali to mora da se izgradi da bi to bilo čvrsto, da bi mogao da gradiš, da se ne bi srušilo, da ne bi potonulo, da ne bi to bila kula od karata. I ti znači sve vreme ulažeš trud, energiju, po čitav dan si tu, nema više radnog vremena, znači sada si ti potpuno uključen u to, jer moraš da podigneš priču, a još uvijek nemaš znanje, sve radiš kroz veru i polako stičeš to znanje kako biznis funkcioniše. A biznis funkcioniše kao i sve ostalo na 2 noge, na 2 energije, to su muška i ženska. Ako je ženska energija intuicija, taj gut feeling takozvani, gdje ti dobiješ neku ideju, neka inspiracija ti dođe i ti se zagreš za nju, srce ti zaigra ili ovaj deo ovdje koji je kod nekih baš izražen, pa pokazuje da kao bukvalno neki indikator da je to ili nije. By the way, ako vam to ne radi dobro, znači da ste previše u glavi. Morate malo da telo aktivirate, jer taj deo tela je u stvari kao nekakav drugi mozak ili
mozak tela, da kažemo, koji instinktivno govori da li je nešto ok ili nije, ali to nije dovoljno za biznis. Za biznis mora da postoji muška energija, to jest čista analitika, brojevi, zato što radiš sa realnim ljudima i ne možeš da se oslanjaš samo na jedno ili samo na drugo. Znači da budeš kao došlo ti nešto i ti idemo, stvorit ćemo carstvo, bit će sve ok, ovo će da cveta, ovo će da radi, onda ti spiči test realnosti. Sutradan se probudiš i shvatiš da sve bio neki zanos i onda jednostavno se suočavaš sa realnošću. Realnost je da treba da odradiš milion stvari da bi to profunkcionisalo i ti moraš da budeš hladne glave, jer biznis je maraton. To nije neka trka gde ćeš ti sad na brzaka da zaradiš neke pare. Pare u biznisu uopšte nisu ni cilj, ni u jednom normalnom uspešnom biznisu pare uopšte nisu cilj. Novac je sredstvo. Iz tog razloga veoma je bitno da se nikada ne vezujemo emotivno za novac, da budemo potpuno racionalni, hladne glave, jer dokle god imamo reakciju na novac, to nije dobro, kao što i dokle god imamo reakciju na svog twin flame nije dobro. Reakciju na život, na situacije. Mi ne možemo da budemo reaktivni, mi treba da budemo proaktivni. Znači da budemo na svojim nogama, hladna glava, došla ti inspiracija, skonto si da je to i sada potpuno logika, razum, analitika i u balansu si. Ali ovaj moment gde nastupa test realnosti ne sme da te smete, jer ti ne možeš da napreduješ ako sumnjaš. Ne možeš, na primjer, sada da na trećem nivou na koji hoćeš da stigneš, gde moraš da se povežeš sa jakim facama, sa jačim ljudima. Postoje ljudi koji žele da ti pomognu, koji žele da ti izađu u susret, koliko god vam to izgledalo nemoguće i neverovatno. Čitav ovaj svet funkcioniše kroz razmenu, kroz trgovinu. Kruži bilioni na ovom svetu. Stvara se svakodnevno, kreira, podiže, ruši se na ovom nivou, znači na koji želim da dođete, na koji ja dolazim. Ne može da postoji taj zgrčeni način rezonovanja i da očekujete da će nešto da se desi. Ne, na tom nivou ste robovi ili sluge, a ovde treba da budete slobodni. Znači, čovek koji je slobodan, šta on radi? On se igra, ili tako? On stvara, on kreira. Znači, ne možeš u isto vreme da veruješ u svoj san, da tražiš investicije koje će da podrže taj san da bi se ostvario, da bi se materializovao, a u isto vreme da veruješ da će poći po zlu, da očekuješ da će poći po zlu. To je nemoguće, to se kosije jedno sa drugim. Znači, moraš potpuno da veruješ u uspeh i da bi doživeo uspeh. Koliko god to izgledalo zastrašujuće i nemoguće sada, bilo ko koji uspe u biznisu će ti reći da je to sasvim normalna stvar, da je prošao kroz sve to, ali mora da postoji krajnji cilj i vera. Znanje, naravno, bez znanja ništa, ali sada u ovom momentu si ti već stekao znanje, znači išao, učio. Ja naravno sam to znanje upakovao u svoj kurs ili rad 1 na 1. Svi plamenovi sa kojima radim polako pokreću svoje biznise, autentične svoje priče koje će samo da se razvijaju i svi smo chaseri. Znači mi smo twinovi koji su u duhovnom, a naši twinovi su u materijalnom i oni nemaju problem oko materijalnog. Moj twin flame je takođe vrlo brzo skontala tu priču. Sećam se kad mi je pričala kako je radila tu negde u radio stanici nekoj, videla ko je to ropstvo, iskorišćavanje, trošenje energije, vremena i samo je rekla aj čao i krenula u svoju priču. Ja baš debelo kaskam za njom, ali eto, stižem. Pokrenuo sam se, naučio i sada sve to ima to upakovano da brzo dejstvujete i dobijete brze rezultate. Ili da bi neko uspeo, on treba da uspe na vreme. Šta to znači? Znači mora da se gradi momentum. Znači mora da postoji skok vere. Pa sledeći, momentum koji se gradi vodi do uspeha. Jer ako razvlačite priču, malo nešto uspete pa razvlačite priču, vi
u stvari gledate svoj neuspeh, svoj pad i onda kreće da se javlja sumnja i onda vas obuzima ego koji želi da vas vrati nazad. Ova tamna strana vas vuče polako, zamajava vas. Ego vam češe u uši kao dobro je, ćuti tu, sedi, zona komfora, a u stvari dok ne ostvariš sebe, ti suštinski nisi nigde. Ali to mora brzo da se desi, u najboljem slučaju. A s obzirom da mi nemamo dobru startnu poziciju i nemamo ni znanje, nemamo ni veru, sve to ide veoma kilavo, ali sada to menjamo. Poenta priče je uspeti brzo, znanje postoji. Samo treba krenuti u akciju, steći to znanje i krenuti u svoj autentični biznis, u podizanje svoje priče. Tako ćeš da staneš na svoje noge, da živiš slobodan život u 3D. Ali šta se dešava kad nemamo svoje pare? Ne znamo da ih pravimo. Znači imamo tamo neke ušteđevine, nešto smo prodali. To nisu naše pare. Naše pare su one koje dolaze iz nas, iz naše vrednosti, iz naše autentičnosti. Vidite ovako, pare uvek postoje u vremenu. Nemam ih sada, ali ih imam u vremenu, zaradit ću ih. Tako da postoji jedan koncept koji se zove dobar dug, koji je jedna od najboljih odluka u biznisu, koju je svaki, kažem vam, uspešan biznismen, preduzetnik, sanjar, stvaralac, kreator, zovite to kako hoćete, ali ljudi koji kreiraju biznise pokreću nešto, otvaraju radna mesta. Ja dok isto to nisam spoznao, nisam znao, nisam shvatao koliko je to u stvari vrednost, njihova vrednost. Dobar dug je u stvari dug u koji se ulazi sa namerom da se taj novac oplodi, da se znači uloži u nešto dobro, da se oplodi, da se vrati i da se koristi dalje za dalji razvoj. I postoje mnogi načini na koji to sve funkcioniše, na koji se dolazi do svega toga. To sve ja učim u svojoj manuel metodi, priručnik za rukovanje sobom, jer mi sve to imamo u sebi, tu veru i tu moć i to znanje. Samo treba da se aktivira. Imamo kapacite da skontamo to znanje. To je naravno dosta toga i praktičnog. Znači biznis, rekao sam vam da postoji opšte znanje koje možete da naučite, interno znanje, neko ko već prolazi, gradi nešto pa zna sve te fore koje su, verujte mi, jedna jedina informacija može da vam spasi život, da vam spasi glavu i da vam spasi biznis, jedna jedina informacija. Naprimjer, ovo malo pre što sam vam rekao, da vi sve vreme ulažete, niste ni na nulu došli i vi sad mislite, bože, katastrofa, a u stvari to je odlično, jer vi održavate svoj biznis da dođe na nulu, pazite, na nulu. I onda tek tamo u nekom periodu kreće da se priča vrti i vi možete već da dišete, ovo je normalno, ali to podrazumeva da vi stalno prevazilazite sebe, da širite te svoje kapacitete, mogućnosti, da vidite dokle vam je granica duše, da li ona uopšte postoji. Razumete? Znači, kad naučiš sve i skontaš sve i to klikne, ti kreneš da se oslanjaš na sebe, na Boga, na dušu. Ta tvoja kreativnost kreće da izlazi iz tebe, koja je pre toga bila blokirana, ugušena. Ti se pitaš sa tih nižih dimenzija, frekvencije, šta ćeš ti, kako ćeš. Međutim, kad to oslobodiš, to samo krene da kulja, da izlazi iz tebe. Ne znaš, ne stižeš da sve to popišeš, da koristiš posle u videima, u medijima, znači postoje medija, YouTube, društvene mreže, knjiga, televizija, ti moraš nekako da iskomuniciraš sebe, tu svoju kreativnost, to nešto što će da pomogne mnogim ljudima, a to sve naravno moja manuel metoda oslobađa u tebi, znači ja ti ništa ne namećem, ja ti samo oslobađam ono što ti jesi, ono što je tvoja duša, ja ti samo dajem način kako to brzo da skontaš i da oslobodiš. Imam stvarno neverovatne rezultate transformacije, vidjet ćete uskoro. Znači, vi koji se šunjate tu po kanalu i skupljate znanje iz ovih besplatnih videa, nemojte da mislite da će to moći tako. Znači, želiš da dobiješ znanje, da ne uložiš ništa, to je disbalans, to ne može tako. Znači, ja sam ulagao u znanje, sada je tvoj red da uložiš da bi ti se vratilo, kao što se meni sada vraća, jer svi smo povezani. Ali čak i ako ti pomognem ovako preko ovih besplatnih videa, ti ćeš da se podigneš malo. Međutim, dok stvarno ne osvestiš to sve u sebi, ti ne možeš da ostaneš na toj frekvenciji, stalno ćeš da padaš. Zato je potrebno da se aktiviraš, potrebno je da
preuzmeš odgovornost. Potrebno je da postaneš to, a ne da dobiješ. Razumeš? Treba da postaneš to, biti, raditi, imati. To je recept za pravi uspeh na duže staze, znači. Mora da se to gradi. Najprije iznutra ta unutrašnja struktura ličnosti, to mora da se odradi i onda se sve to odražava na spoljašnje. Tebi će biti sve jasno šta treba da radiš, kako da gradiš, kako da prosperiraš. Znači jedno štimovanje uma treba da se desi, da se otvoriš, da se oslobodiš, da se povežeš sa ljudima. Ako hoćeš da uspeš sam, to nije blagosloveno, nema ništa od toga. Znači samo uspevaš kad se povežeš sa ljudima, jer stvarno postoje ljudi koji žele da podrže tvoju genijalnost, tvoju kreativnost. Samo treba da dopreš do njih, da ih nađeš. A kako ćeš da ih nađeš ako si anoniman, ako si sakriven? Znači moraš potpuno da izađeš, da se pokažeš, da se otvoriš, da veruješ u sebe. A to je sve moguće. Tako da ako si čekao nekakav znak sad 8.8. glavlja kapija, nisi dobio znak, ali evo dobijaš poziv. To je bolje nego da čekaš nekakav znak i da misliš da se ništa nije desilo. Evo dobio si poziv na akciju, poziv da sada ostvaruješ sebe. Jer sada dolazi do transformacije čitavog sveta, do preokreta. U ovom našem slučaju trebaju obe energije da se aktiviraju. Znači ne možeš da misliš kroz žensku energiju, tipa uradio sam šta sam mogao. To je ženska energija. Muška energija je uradit ću preko toga, znači van zone komfora, izaći ću svoju zonu komfora. Zamislite da je Srđan Đoković rekao, pa toliko šta možemo, toliko imamo, znači. Ne, on je otišao van i našao preko onoga što oni imaju i verovao da je njegovo dete šampion i onda su stalno podizali priču, izlazili iz zone komfora, verovali, ulagali, znači, i onda se na kraju desilo ovo što se desilo. I to je jedini put. Znači prvo ide vera. Ja na primjer verujem u sve ovo i sve ono što ću da ostvarim, ja prvo verujem u to i onda konkretno radim na tome i onda dolazi do uspeha. Jer vidite, ako postavimo stvari realno, znači, zar ne biste vi želeli da vidite mene, da ja budem potpuno na svojim nogama, potpuno uspešan? Jer to bi značilo da možete i vi, jer svi smo povezani. Znači, ako neko uspe, znači moguće da svi mi uspemo. A ja vam kažem da je moguće, jer guram. Ja za sebe nikad nisam mislio da ću biti nekakav preduzetnik, da ću ja nešto raditi. Samo sam hteo da se držim jedne strane, da budem umetnik. Međutim, pošto sam Twin Flame, ja moram i jednu i drugu energiju da upotrebljavam. I onda, znači, umetnik, a to vam je najviši nivo kreativnosti, znači duša se izražava kroz umetnost. Ne može drugačije, ono samo kroz umetnost može da se izražava. Ali zamislite sad da ste vi taj koji podržava tu umetnost, tu dušu, Boga, kroz Boga. Sve to dolazi kroz Boga i vi poverujete u sve to. Jedno sam čitao definiciju preduzetnika. Kaže, preduzetnik je čovek koji ostvaruje svoje zamisli, ideje, snove sa tuđim parama. Ja sam bio oduševljen to kad sam pročitao. Nekim ljudima kad sam to preneo, bili su znači cinizam, sumnja, ali to je tako, to jeste tako. Znači svaki veliki projekat, svaka ogromna ideja, ne može čovjek da dođe pa iz svog džepa da uloži u to, nego mora da se poveže sa ljudima koji veruju, koji žele i onda svi zajedno. Znači nije dovoljno ni da se da novac, nego je taj koji ulaže i ovaj koji ima ideju i onda treća osoba koja će to da realizuje, ako je u pitanju nešto što, recimo, ovaj kod koga je ideja, recimo, nema znanje, a ovaj može to da uradi, a ovaj dolazi sa investicijama. Svi su uključeni u priču, energetski, verom. I s obzirom da vam kažem da je na tom trećem nivou u pitanju igra, onda je sve moguće. Ok, dragi moji, nadam se da sam vas nadahnuo ovom svojom pričom, jer kao što vidite, rezultate, ovaj moj kanal raste, znači 500.000 pregleda. A kao što znate, krenuo sam od nule, krenuo sam iz blata, krenuo sam ne znajući ništa i sad sam evo ovde, a tek sam na pola puta.
Znači, tek treba da ostvarim ono što stvarno želim da ostvarim. Tako da, dragi moji, imate moju podršku, ja ću biti tu. Svi koji su krenuli, reći ću vam da je to najbolja investicija. Tako da, nema čekanja, nema sumnje u sebe, nego idemo svesno u izgradnji života koji želimo ka pravoj ljubavi. Vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!